Javnosti je poznato da gradonačelnik svakog grada i predsednik opštine u slučaju proglašenja vanredne situacije obavlja i dužnost komandanta štaba za vanredne situacije, te sam ja u toj funkciji danas obišao dobrovoljno vatrogasno društvo i mogu da kažem da sam veoma zadovoljan onim što sam video, izvršenom smotrom, ljudima, obukom, opremom koju imaju i u tom smislu mislim da grad Pirot dobija jedinicu civilne zaštite koju do sada nismo imali, a prošli smo kroz mnogo vanrednih situacija i u tim trenucima je i štab za vanredne situacije bio nam ukazao kako da reaguje, uprkos tome što naravno angažujemo profesionalne pripadnike, vatrogasne jedinice, drugih javnih preduzeća po potrebi. Ovom prilikom dobijamo jedinicu civilne zaštite sa preko 20 pripadnika koja u svakom trenutku može da odgovori zadatim zadacima u slučaju potrebe. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem i mom saradniku Sretenu koji je dugo godina na poslovima poslovima koji su vezani za vanredne situacije, Goranu Demšiću kao predsedniku vatrogasnog društva, komandiru koji je danas zaista obavio odličan zadatak i svim pripadnicima dobrovoljnog vatrogasnog društva. Dakle, zaista na dobrovoljnoj bazi da odvojite svoje vreme da se edukujete, obučavate i budete na raspolaganju ljudima kada budu u nevolji je za svaku pohvalu i ja vam se zahvaljujem u ime svih građana Pirota. Sa druge strane, grad Pirot će sigurno učestvovati i dalje finansijski u opremanju, u finansiranju obuke. Već imamo i neke donatore, zahvalio bi se ovim prilikom i Tigar Tiresu koji je značajno sredstvo izdvojio za opremu. Razgovaramo i sa USAID-om da još neku opremu dobijemo i od američke ambasade. Dakle, nastojat ćemo da u narednom periodu dobrovoljno vatrogasno društvo u funkciji jedinice civilne zaštite bude dobro opremljeno, od njih očekujemo dobru obučenost i da u slučaju potrebe, a nadam se da će ih biti što manje, reagujemo pravovremeno i još brže i bolje nego što smo do sada to radili.